Pozdrav svima ljudi, danas radim uvod klip, ja se zovem Veljko i samo uvod klip i snimat ćemo dosta igrice, sve, možete snimati s nekim youtuberom, pa možda ćemo da snimamo vlog, šta da bude, znači mogu da stavim kao što vidite ja sam pomenuo honicu Banditama, YouTube je ovakav. Pa kad bude 50 subscribera radim svoj facecam. Ko ne zna šta je facecam, to je moj lik, da mi vidite. Ovdje, to je vidjeli kvadratić. Pa šta bi još prijavio. Imao sam jedan stari YouTube profil, ali ja sam ovaj. Pa ako sam izvidio vas slika, imam 3 prijavljene proizvoda, to sve što ne vidim ne znam što. Ako mi se sviđa vas slika, samo recite. Vidim se da imamo stranice. I što bi bilo sve za ovu epizodu. Pa ako hoćete, subscribeujte i to bi bilo sve za ovu epizodu. Vidimo se vrlo uskoro.